Čuti banku. Kao, to su najčuvenije banke. Ali mi nismo kapirali. Najčuvenije banke na svete su švajcarske, a ne najčuvanije. I nama se rodi kompleks da mi odemo u Švajcarsku i da obijemo... Mi ćemo biti prvi, kao, na primjer, Bruno Sulak i Steve Marković, mi ćemo prvi ući u Švajcarsku banku i opljačkati novac iz nje ili zlato. To je bila neka kao naša fiks ideja klinačka. Pošto kao to do tada niko nije uradio. A netočno, posle, pregledavajući istoriju i kronologiju tih stvari... Bilo je dosta pljačka. Bilo je dosta pljačka, pljačkane Švajcarske banke i haha. I kažem ja njemu, ja sam u Trstu, ti dođeš u Trst, Milano, Domodosola, očas mi idemo, Cirih, Ženeva, tamo negde, naći ćemo neku bankicu da se mi proslavimo. Ma mi idemo više da padnemo, da se pročuje za to da smo mi pali na pljačke banke nego da je opljačkamo. Ali onda se ne bi znalo ko je. Maske se ne nose, kakve maske. Čak i pištolji su... Šta vredi da ste opljačkali banku i da uzmete pare kad to niko ne zna? E, to je bilo to. E, to je ona demonstracija sile o kojoj ti ja kažem da Ljubi nije bilo bitne novac. On njemu nije bio bitan novac. Nego da se čuje što oni rade, da mi mlatimo makro i tako dalje. I ta nas fiks ideja, krenemo mi ka Švici. Negde u Milanu neka frka, izgubimo se ja i Legija. Sudbina je tako htela. Legija na jednu stranu, ja na drugu. Sam nema telefona, nema ničega. Zoveš telefonom kuću, bila te ta bebo, njegova majka. E se javio Miša. Jao, ti Mišu, ti mi Mišu, kvariš mrš. Ja ovo, ja ona. Ja kad joj, izvinite te ta bebo. Ona slatka jedna ženica koja je pobožna. Tu porodicu sam voleo, ono, navređe ona mene, nagredi, ja spustim suše, dobro, izvinite te ta bebo. Zažali ja što sam zvao. Zovem ja kući mamu. Debre, da se nije javio Miša, kaže, otiš on, kaže, za Švajcarsku. On je uvek meni govorio, ajmo u Lekistan. On je uvek živeo taj san, da bude vojnik, slušao razne priče, da su tamo SS-ovci, da su tamo ultranacionalisti, da je tamo disciplina. On je voleo mnogo da trči, da diže tegove. A ja sam voleo i da se borim i da i te druge mešovite borilačke veštine. I Božijom silom ja razmišljam, on ne zna gde, zna gde mi je kuća u Trstu, jer sam osmogodišnju školu završio, zadnji razred, osmogodišnji sam završio u Trstu. Ja se vratim u Trstu, očekujući doći će tamo. Najlakše je Milano, Trst, uvek ide voz, dva put dnevno, pre i posle podne. Jer me nema dva, tri dana. Zovem ja sestru i nekoga, oni zovu Mišinu, majku, gdje mi... Ja javio sam onu sam te u Francuskoj zatvoru. A uvo, dakle, on u Francuskoj. Legija je. Hteo da ode ovo. Ali da li je slučajno promašio celu Švajcarsku, pa otišao za Lješ ili Lijon, slagaćete. Pa tamo napravio nešto, pa su ga prebacili u Pariz i tamo u zatvoru je upoznao nekog starijeg čoveka koji ga je uputio kako on da zakuca na vrata Marseja, gde je bilo regrutni centar za ovo. Nekako pismima, nekako preko tri martinele, ono što se kaže na bilijaru, on meni poruči, ajmo u Legiju, pusti ovo, viš da nam se ne da. Ja idem prvi, ajde, čekam te. Ja sam pred tim vratima bio. Ja žalim što ko danas nema ovih mobilnih i aparata da se to dokumentuje. On je nekoliko sati pre mene ušao kroz ta vrata. I odeš u Legiju.
On je bio primljen na jedan, on je bio sirovina, jako zemlja, sklekovi. Koliko ga nisi video posle? Sve do Erduta. Sve do Erduta, 93. kad sam pobegao iz Petog opštinskog suda.